Pravo glasa. Slušate podcast Pravo glasa. Neka se čuje svaki glas. Svaki glas. Podcast Pravo glasa. Taj čovek je rekao da ti ljudi što dolaze, drugi ljudi, ne mi, ti ljudi, nije to baš, šta ja znam, nije baš prijatno. Ima ih mnogo, remete na mir. I ja ga pitam, a kako je vaša ćerka u Kanadi? Bila je to pesma Ugao Ljiljane Ilić iz Beograda. Slušate podcast Pravo glasa. Moje ime je Marija Stojedinović, a u današnjoj epizodi govorit ćemo o pesnikinjama iz Srbije i Hrvatske, okupljene u zbirci Ovo nije dom, pesnikinje o migraciji. Ova zbirka objavljena je 2017. godine u izdanju Boulevard Booksa iz Novog Sada i sadrži pesme 51 autorke koje žive ili su živele na području bivše Jugoslavije. Razgovarat ćemo sa urednicama ove zbirke, Jelenom Anđelovskom i Vitomirkom Vitom Trebovac, koje su između ostalog i same pesnikinje. Također, čućemo i pesme koje čitaju same autorke, poput Dubravke Đurić, Maše Seničić, Svetlane Rakočević i Sare Radojković. Slušajte podcast Pravo glasa i čitajte P-portal. Maša Seničić rođena je 1990. godine u Beogradu, gde i danas živi. Scenaristkinja je i pesnikinja. Jedna je od selektorki programa Hrabri Balkan u okviru festivala autorskog filma, kao i kreativna direktorka Bašta Festa. Jedna je od osnivačica i koordinatorki programa Film kulture, a trenutno je glavna urednica online portala Before After. Njena prva zbirka pesama pod naslovom Okean nagrađena je Mladim disom za 2015. godinu. Umesto pristajanja na naplatne rampe. Uvek kada se zamišljam, hodam ili trčim, a predeli kroz koje to činim u konačnici su nevažni, jer samo promiču, stapaju se, umnožavaju, prepliću i gore. Zato i znam odakle dolazim, ali ne znam gde se završavam. Niti je ključno gde ću se stropoštati kada mi zubi poispadaju. Novi kukovi nežno će prestati da škripe pod haljinama, jer tada ću, pretpostavljam, stalno nositi haljine. U Kninu 1942. gušćim perom probodena materica moje prabake krvarila je po hodnicima njene majke Antonije, katolkinje, vlasnice pansiona. Drugo dete, ono živo, uputilo se odatle severoistočno gde se udala za mog dedu, u restoranu koji više ne postoji. Autoputevi su mi postali naporni, jer se grade kroz drugorazredna mesta. Od gađenja neću moći da hodam u kontinuitetu, spavaću retko i lakim snom. Moja majka išetala je iz tuđeg tela lagodno i nije bežala daleko, osim iz stanova ovih i onih. Udala se u kafani od koje me ponekad i dalje deli tanki trbušni zid. Majka se, za razliku od enterijera, menja dosledno. Nadlaktice joj vremenom postaju pegavije, a jagodice oštrije. Iz njene utrobe pobegla je i moja sestra, nakon meseci zatočeništva koji su proglašeni neophodnim. Nužnim je moguće nazvati bilo šta, ali nije lako bilo gde se nastaniti, pa uvek kada se zamišljam, odlazim. Da sam pristala na autoput, sada bih imala visoke plafone i letovala bih u nepoznatim odmaralištima. Ne znam kuda bih šetala, ne znam gde bih kupovala trešnje, izmislila bih nekog da mu odem na grob. Meni još uvek niko nije ništa tako nasilno oduzeo. Kao moje prabaki sladoled iz mesinganih kutija u Kninu 42. niti sam išta tako hrabro ostavila kao ona svog supruga, kraljevog oficira. Presadit ću se u veću saksiju ukoliko se ispostavi da sam šipražje. Ako otkriješ da sam asfalt, pozovi ljude da te leti posećuju preko mojih leđa. Podcast Pravo glasa. Zbirka Ovo nije dom objavljena je pre 4 godine. Pitali smo njene urednice Jelenu Anđelovsku i Vitomirku Trebovac koliko toga se promenilo od njenog objavljivanja, da li su se neki novi glasovi priklonili ovom talasu pesnikinja
i koliko su njihova početna očekivanja i teze bile ispunjene u finalnom materijalu. Da, ja ne sjećam se i šta je tada bilo, ali i sada nekako to, nemam očekivanja neka kada čitam poeziju, ja nemam nešto zacrtano unapred sad šta bih ja volela od nekoga. Nego, pa mislim da smo, bar mi se čini i tome tako prišle. Da. I to je isto neka vrednost. Kao, da, sigurno nismo imali neka velika očekivanja ili ideje da nešto hoćemo da izvučemo. Nije to bilo. Da, stvarno je bila ideja da se okupe sve te pesnike u jednoj knjizi. Koje su totalno rasute bile. Da je taj neki i da je to bilo i da nema nekog, bile smo čini mi se spremne da vidimo šta će se dogoditi, kao što inače sa poezijom. Da, praviš neki atlas, pa sad tamo šuma, tamo planina, tamo reka, otkud znaš šta će biti, ali ne očekuješ ništa posebno. Da, nije. A iz perspektive čitaoca, rekli ste da se često čude nad stihovima pesnikinja. Da li je možda razlog tome predrasuda da žene ne pišu poeziju ili da možda pišu samo određenu vrstu poezije? Pa da, vjerojatno postoji predrasuda. Možda je ranije bila još jača. Danas uglavnom žene pišu poeziju, mislim. Tako da su sad pesnikinje dominantne na sceni, čini mi se, odnosno na muškarce. Ili se to samo meni čini jer ih ja više čitam, ne znam. Ne znam to, ali moj osjećaj je da su pesnikinje danas u fokusu odnosno na muškarce možda još više. Danas u odnosu već samo na pre 4, 5 ili 10 godina. Da se promenilo. Da, čini mi se da se to menja, da su transparentnije. Da, posebno to što smo i pomenule, da u stvari Vita koja je u knjižari dugo ima neku vrstu preseka, bar u odnosu na ono što se traži u knjižari. Ili u tom smislu. Tada smo to i komentarisale u tom smislu, kako se poezija uopšte traži, recimo u jednoj knjižari ili koga traže i tako dalje, da. Pa da, ne znam, utisak je možda da taj neki odnosno, mada i to što kažeš šta mi čitamo. Ja prvo nekako se okrećem ženama koje su oko mene i pišu. Ne oko mene u smislu da moram da ih poznajem, nego žive ovde negde na ovim jezicima ili jeziku koje mi pišemo, pišu i one u isto ovo vreme. Tako da to jeste nama najbliže u stvari i to razmišljanje šta sve mi pišemo. Ali da, počelo se jeste od toga da tada kada je knjiga pisana bio je taj komentar zapravo da se pesnikinje nisu tako poznate. Imamo, ne znam, 2-3 neka pesnika koja su izvučena kao vidljiva i poznata, žene manje, ali možda i tu došlo do neke promene. Na to nužno ne utiče naravno ni kvalitet, utiče niz drugih stvari koje smo mi sećam se u tom predgovoru takođe pomenule. Dakle, kako je nešto se pozicionira, zavisi od mnogo toga, što nije nužno sama poezija. Što uglavnom nije sama poezija. Koja, nažalost, nije, da, kao i sve druge stvari. Tako da, ne znam šta si vas pitala. Podcast Pravo glasa. Sara Radojković rođena je 1989. godine u Beogradu. Završila je master studije dramaturgije na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu 2015. sa kratkim eksperimentalnim filmom Iluzionisti. Napisala je dramske komade Pogrešan profil, monodramu o Edith Piaf i Zečevi su brza hrana, za koje je dobila nagradu Slobodan Selenić. O tome gde živi i zašto baš tu, piše: U Beogradu živim ceo život. Volela bih da emigriram, ali mislim da me strah drži tu gde jesam i da je napolju neki svet u kome meni ništa ne bi bilo jasno. Tako se u stvari osjećam svaki dan. Napolju je svet, a meni ništa nije jasno. Lutanja. Ljudi su gradovi, gradovi su reke. Ljudi se otkrivaju, u gradove se ulazi, u ljude se zaluta, u gradovima se gubi. Gradovi se probaju kao cipele, ljudi se preslače kao donji veš. Gradovi se opsedaju, ljudima se opseda. Sa ljudima se razilazi, u gradovima se ostaje. Po potrebi. Ljudi nemaju zaobilaznice. Gradovi su raskršća. Ljudi su putevi od kojih mnogi ne vode nigde. Sretan je onaj koji zna gde mu je kuća, jer nije osuđen na kompleksne odnose sa gradovima, turistički obilazak ljudi. Neka se čuje svaki glas. Podcast Pravo glasa. Ova knjiga okuplja 51 pesnikinju koje žive ili su živele na prostoru bivše Jugoslavije
I vi ste rekli da tu nije bilo neke kvalitativne selekcije, ali na koji način ste odlučivale ko će biti uvršten u zbirku? Ja mislim da smo mi Po pozivu. poslali poziv. Mi smo bukvalno okupile sve pesnike do kojih smo mogli da dođemo, a koje su imale naravno objavljenu knjigu. Ja mislim da smo imale to. Da, ja sam već zaboravila isto. ali mislim to jeste bilo. Ali uglavnom su bile, mislim da je bio uslov ipak da imaju. U poslednjih... Jeste, neko vreme. Ne znam da li 10 godina, da li... Ne mogu se ono setim. Da su objavili knjigu. Da su pesnike u nekom smislu aktivne, znači da pišu. Pa čak možete i da nemaju knjigu i da objavljuju periodici. Nekako da se pojavljuju i da pišu, eto. Kažem, do nekih smo došli, do nekih nismo možda da dođemo. Da, neke od njih su afirmisane i neke od njih potpuno nisu poznate, neke od njih su te svoje pesme samo izvodile, sećam se uživo, a nisu ih objavile, to se sećam, nije to bila zapravo, da, bilo je samo da pišu, da su aktivne na neki način. Tako da to je bila, i da naravno iznad svega je to tematska stvar, bila da su voljne da odgovore na tu temu na neki način, da ih ta tema zanima, tako da na bilo koji način da imaju neke pesme već spremne ili neke nove da naprave, su voljne, što je naravno znamo da je komplikovano, sad postaviš nekom temu, jako retko u poeziji će neko biti, se poklopiti da odgovori na temu, tako da to nije ni bilo naša ideja, sad mi nekom postavljamo temu, ali to je jeste jako konkretno, da. Da, to jeste postalo pa kao ko se odazove. I neke jesu napisale pesme, sad ne mogu da se, ali znam da je bilo žene koje jesu napisale pesmu za tu priliku, da. I imale su, dakle, bile su nekako time inspirisane, kako bi rekla. A zašto ste se odlučile baš za temu migracija među pesnikinjama? To je bilo spontano, nekako organski. Odnosno na sve što se događalo. Ako se mislim, to je onako nekako aktualna tema nama bila tad prilično. I zapravo i ostala, u stvari. Da, u stvari to je baš tema kojom se baviš nekako manje više kroz ceo život, verovatno. To je već u današnje vreme, možda u našim životima, to je jedna već klasična tema kao smrt, život i migracija. Smrt, život, ljubav i migracija, kao to su te teme. Tako da je to bilo nekako organski, spontano. I pošto knjiga okuplja autorke koje pišu uglavnom i u rasejanju nekom i sa raznih kontinenta su stizali ti glasovi, tako da je to bilo nekako logično da to bude ta tema. Da, i tu su se pojavile i zapravo to naše područje je to jugoslovensko. Ono samo je svo izmigrirano na sve načine, tako da tu se naravno i pojavilo, kao što si videla, puno pesama koje su zapravo već u ovoj temi duboko. Žene koje su pesnikinje koje su se kretale na ove i one načine u odnosu na 90-te, tako da i raspad i rat jugoslovenski i tako dalje. Tako da mislim da je to tema sa nama svima, čini mi se, i sa celim svetom. I potrebno uvijek i tako da. Da, i evo ja baš sad pred sobom imam knjigu i čitam taj deo gde kažete da poezija uvek nastaje vezano za društvo. Naše društvo u proteklih decenija, posebno 90-ih, kao što si rekla, jeste izgledalo tako. I čak i 2015. u vreme kada je nastajala ova zbirka je bilo aktuelno na jedan poseban način. U posljednjih godinu i po dana opet ima neku novu dimenziju zbog pandemije. Tako da ta tema jeste aktuelna kod nekih grupa više, kod nekih manje, ali čini mi se da je i ona večita isto kao što je i sama poezija, jel? Posebno zato što ova generacija pesnikinja koje su uvrštene piše tu istoriju koja se dalje događa. Ja vas često citiram, kao što možete da primetite, pošto sam puno puta pročitala taj uvodnik, zaista mi se urezalo mi se osjećanje. Ali bih... na taj uvodnik. Ali me zanima sad u kontekstu pesnikinja, dakle i žene i pesnikinje, da li se granice odnose samo na te geografske ili postoje još neke koje žena i pesnikinja, jel mora da prelazi iz dana u dan? Na što misliš, u odnosu na tu knjigu nisam razumela? Često se recimo kada se govori o položaju žena spominja taj stakleni plafon, odnosno da žene dođu do određene granice i da ne mogu preko toga. Da li se možda, posebno kada su u pitanju pesnikinje, da li i tu postoji taj neki stakleni plafon koji njih ukalupljuje i protiv kojeg one moraju da se bore i protiv kojeg se i bore zapravo u ovoj zbirci? Pa verovatno da postoji, sigurno je da postoji. Ima dosta bunta u ovim pesmama. Da, postoje, mislim, različite, kako da kažem, dominantne matrice
kojih smo mi čak i nesvesni i koje svakako zahtevaju da se preispitaju, pomeraju i tako. Svako to radi na nekom individualnom polju. Bez obzira na to da li je osoba pesnikinja, žena ili je vozi autobus ili medicinska sestra. Mislim, sve žene, a i vjerojatno svi ljudi, mislim, koji su u nekom društvenom poretku imaju taj neki stakleni zid iznad sebe, mislim, to je sigurno. Tako da je sigurno da ove pesnikinje pokušavaju da pomere stvari unutar sebe i unutar društava u kojima se kreću. Mislim da ima dosta toga u knjizi. Da. Pitanje je isto šta mi hoćemo i kao šta je iza tog i šta je iza tog zida. Mislim, to ima puno zidova. Pitanje je šta mi hoćemo, šta nas čeka. Jedna stvar je da li želimo da budemo, ne znam, da li neko želi da bude pesnikinja kao to je deo establishmenta nekog, pa će onda znati mnogi za nju ili šta ja znam, ili se ne bavi time, nema tu vrstu ambicije, piše sa skroz nekog drugog mesta. To su sve legitimne neke da, ljudi pišu iz različitih pozicija. Neko, mislim, piše da zaradi lovu. Neko piše jer ga tera mora da piše. Neko piše jer je radoznao. Mislim, različite su pozicije. Da, i šta su tahtenja. Tako da, ne znam, ima ta cela stvar kao oko ženskog pisma i tako dalje. Ja se sjećam da mi tu nismo u to ulazili. Žensko pismo, ja sam skoro učestvovala na jednom javnom razgovoru gde je to bilo pitanje da bi bilo jasno da i neke osobe za koje sam očekivala da znaju, zapravo ne znaju što je žensko pismo, nego ga kao biološku neku odrednicu gledaju. Ono to naravno nije. To žensko pismo je pismo koje dovodi u pitanje, koje je zapravo politička poezija u smislu političkog poduhvata koji pomera bilo kakve granice u sadržaju, formi i tako dalje. Nešto što ne prati očekivani tok ili tako nešto. Dakle, to je zapravo politička odrednica, nije odrednica nužno da ga pišu žene i tako dalje. Naravno, najčešće ga pišu žene jer one najviše dovode u pitanje ono što je postojeće, bar po mom iskustvu čitalačkom i svakom drugom, ali opet mnoge žene naravno neće, odricat će se, reći će ni slučajno, ne pišem i tako dalje. Sad razlozi za to su razni, ne moramo sad, možemo, ne moramo time da se bavimo, ali u tom smislu čini mi se da ovde sve one žene najrazličitijih i godišta, tu ima, videla si, starijih žena, mlađih, dakle tu je stvarno, postoji taj i raspon u odnosu na godišta, postoji raspon u odnosu na etabliranost, dakle vidljivost, koliko je ta pesnikinja znana, koliko je ona ima opus, neke imaju veći, neke manje, dakle, razlike su te velike i načini opet na koji se kreira ta poezija i odnos prema društvu te poezije su različiti. Meni se čini da je tu uvek bilo nekih obrta iznutra. Šta god tu se nešto, neke su se borbe dešavale na različite načine, možda ne uvek tako očigledne kako bi očekivali, jer ne govori svako jezikom koji je tako direktan ili možda pa kao prepoznatljivi. Ali da, ne znam, ovo je sve vrlo je široko pitanje. Meni je isto nezgodno kad neko pita a kako je sad pozicija žena, kako je. Mislim, pozicija žena je ta koja jeste. Sada ima se utisak zbog medija i tolike prisutnosti i govora, kao da se nešto, da recimo, kao da ima više nasilja prema ženama. Nema više nasilja. Uvek ga je bilo, sad više se govori. To može biti dobro, da smo se podigli, pa ćemo, a može biti negativno i tako dalje. Borba je, a s druge strane borba je ista. Iste organizacije rade recimo na toj temi nasilja, istu borbu vode sa institucijama, ima nekih pomaka zakonskih jer ima uticaja sa strane i tako dalje, pa onda se moraju doneti određeni zakoni za koje su se opet godinama borile te iste organizacije i tako dalje. Dakle, hoću kažem, borba je stalna, mislim, i uvek slična, sva su ta, kako se uvek kaže, prava izgubiva, mogućnosti, svako malo pa se neko okrene pa protiv abortusa nešto govori. Dakle, to su stvari koje pa da, čini se da je borba velika, ali ti dalje vidiš, naravno, da je u nekim dijelovima planete stvari idu nazad rapidno. Kao i ovdje. Da, naravno. Kako smo u tom kotlu, odnosno, isto.
Slušajte podcast Pravo glasa i čitajte P-portal. Ali apropo svega ovoga što ste sada pomenule, voljela bih da pomenemo i Autonomni ženski festival u Novom Sadu koji je nedavno održan i čiji ste deo bile. Verovatno znate ili imate bar mišljenje o tome zašto se pojedine pesnikinje ne pozivaju na tu feminističku ideju solidarnosti i zašto žene koje evidentno zastupaju feminističke stavove feminizmu pripisuju neku negativnu konotaciju. Ja sam jedna od organizatorki tog festivala. Prošle godine smo imale prvi, sad smo ponovile. On svake godine zapravo ima ideju da okupi organizacije i pojedinke koje rade na pitanjima različitim i da to bude jedan javni dijalog na koji se poziva i javnost i tako dalje. Dakle, to jeste jedan važan susret ove godine, recimo socijalnih radnica, sa organizacijama ženskih koje rade na internetu nešto. Dakle, veliki raspon različitih lekarki na temu zdravlja žena i tako dalje. Ove godine prošlo nešto drugačije sa fokusom na podršku SOS-u Novi Sad i oko toga je bila ceo fokus. Dakle, uvek jeste vezan u vezi sa kolektivnošću, ove godine pogotovo, čini mi se. I prošle godine mi smo imale pesničku, tako smo završile, čini mi se. Bilo je veliko čitanje pesnikinja. Sve su se odazvale, da nisu one sve, da li bi one sve sebe nazvale feministkim, ja to ne znam i mislim da ne. Čini mi se da postoji, da uvek kada smo pozivali, ostalo mi u ovu knjigu, postoji neki osjećaj, ajmo zajedno da nešto, mislim. Da, neko zajedništvo postoji. Solidarnost, neka sigurno da postoji. Čini mi se da postoji. Naravno, ona nam generalno nedostaje, mislim, slažem se, ali mislim da ovde u ovom slučaju. Ali okej, ako sad baš za AFŽ istina je, nisam prošle godine, ne znam, pozivala žene koje se isključivo bave nekim patriotskim, možda da li ja takve i znam, možda znam neke 2-3, ali ne znam, sa nekim fokusom, sa nekim patriotskim fokusom, onako tim očiglednim. Istina je da mi ne pozovemo, možda njih nisu u nekom našem radu, opet s druge strane ima žena koje su nešto između i uvek su prisutne, šta ja znam, mislim, nije. Da, a i naravno žene koje ne vole da su, kažu da nisu feministkinje. Tako ne znam, možda Vita hoće što kaže, ja mogu do sutra ovdje pričam, a moja da stane bolje. O festivalu? Ne prošle godine. O tome zašto neko želi da bude, da zanima da bude feministkinja i s tim se slaže, neko ne želi i tako da. Pa to su lični neki izbori, verovatno. Da, nemam neko pitanje o tome sada neko posebno nešto želi ili ne želi. To su baš lični izbori. A Jelena, malo pre si pomenula te neke brojne razlike koje postoje među pesnikinjama, posebno unutar ove zbirke. Da li biste mogli da pokušate da definišete te neki profil pesnikinje, odnosno šta im je zajedničko, budući da ih često i srećete i da ste i same pesnikinje? Da ne znam ih srećemo toliko ja. Ja ih iskreno ne srećem baš, mislim ne srećemo ih baš nešto, ne bih rekla. Ja se slabo srećem. Pa da, slabo, stvarno. Mislim, ja se nešto ne muvam, ni po festivalima, ni po čitanjima tim javnim. Tako da isto se slabo srećem, ali možda bi mi isto bilo teško da svedem sad na neku zajedničku stvar. Da, pesnikinje sve. Svako ima nešto svoje. Svi vole poeziju, verovatno. Eto, to je bar nešto. Hoće da to je neki izraz, ne znam. Da, ovo što se tiče feminizma, samo da je naravno puno je ta stigma o tome šta je feminizam i tako dalje, ona i dalje vrlo jaka. Pa da, ono brkata žena i to je to kao uvijek. Ne vole muškarci i ove sve stvari. Znači to ide priča vekovima, tako da to je ono paušalno ili jedan od razloga jeste naravno, kao i one priče o ženskom pismu takozvanom i tako dalje, jeste da ukoliko želite da ipak nekako malo lakše hodate ovim svetom, onda ćete se ograditi od takvih stvari, recimo, svesno ili nesvesno. To bi bilo biti jedan razloga, ne kažem da je to za sve slučaj. U suprotnom ste vi već ste u nekom klinču unapred sa određenim brojem ljudi, svakako sa nekim establishmentom koji, ne znam, donosi neke nagrade, donosi, ne znam, ima nekakve izdavačke domete i tako dalje. Sad, dakle, to je sigurno jedan od razloga zašto se ljudi sklanjaju od bilo kakvih, ne znam, od odrednice da su feministki ili nisu. To nije za sve razloga, ali sigurno za neke jeste. Mi nismo čak, to možeš da vidiš u toj knjizi, mi nismo uopšte insistirale
na tome, zato što smo tolikom velikom broju žena prišle. Naravno, da. I nismo potencirale zapravo ono što jeste vrednost feminizma i taj poziv na solidarnost među ženama koji zapravo je napravio tu knjigu. Ali to nije, mi to znamo, ali nije potencirano uopšte, susret se dešava i one se odazivaju i mi smo tu zajedno i to je ono što je važno, delimo. Da, on je bio više kao organska, ne konstrukt stvar u tom smislu. Da. Slušajte podcast Pravo glasa i čitajte P-portal. Svetlana Rakočević rođena je 1973. godine u Kosovskoj Mitrovici. Živi i radi u Londonu, kao prekarna radnica u kulturi i aktivistkinja. U Veliku Britaniju stigla je u proleće 99. kada njen tadašnji dečko nije hteo da obuče uniformu i krene u još jedan bezumni rat na Balkanu, pa su zajedno stigli u kraljevstvo migranata. U Londonu predaje srpsko-hrvatski jezik i književnost, bavi se prevođenjem i piše poeziju. Poeziju voli da zapisuje, deli prijateljima i izgovara, ali nerado je objavljuje. Pesma Merenje vremena je posvećena jednom posebnom biću čije ime počinje na B. Napustila sam linearni pogled na vreme i prestala da verujem jedinicama dana i meseci. U njima nema istine. Verujem svom telu više. Pređem prstima po kosi i jagodicama premerim. 5 meseci te nisam videla. Zima je bila na izmaku prošli put kad smo ćutali. Glas me je napustio kao što tebe obično napušta nada. Kosa mi je bila do slepog oka, sada mi se uvija oko resice na uhu i puna je soli. Tako mogu da izmerim vreme koje se nadima i raste između nas kao more pred buru. Podcast Pravo glasa. A koji su vaši motivi i pobude za pisanje poezijom, budući da se bavite i nekim drugim stvarima? Koje je zapravo mesto poezija zauzima u vašim životima? Pa meni je poezija bitna, jako, možda najbitnija stvar. U nekom smislu ne mogu reći da je pristupam kao izboru, poslu, tako pišeš jer pišeš. Tu nema puno neke filozofije ili želje da pišeš ili da ne pišeš. To je, i opet kažem, organska stvar, pisanje, to dolazi iz tebe ako pišeš i tako ja posmatram pisanje. Poezije posebno, proze, već tu moraš malo da budeš vredan i da sedneš i da zasučeš i da se trudiš, a kod poezije to dolazi i ne zahteva veliki angažman u smislu odricanja. I možda je isto to razlog zašto žene više pišu poeziju, što se meni čini sada, jer uglavnom su muškarci ti koji imaju luksuz, recimo da sede 8 sati dnevno i da pišu roman. Žena nema kada piše roman, mislim, ne znam stvarno. Ja sad ako bih htjela pišem roman, morala bi da prestanem da radim i da ne kuvam i da ne spremam i da ne živim, već samo da sedim i da pišem roman, a da sve to radi neko drugi za mene. Zato muškarci obično pišu romane, a žene poeziju jer se to piše usput, na stanici, dok čekaš autobus, dok si u toaletu i tako dalje. Mislim, poezija se piše usput. I zato je, meni se čini kao rezervisana za žene. Da, sigurno jedan razloga. A i taj moment introspekcije i tako, da, lirske teme, užas. Ali da, meni je poezija bitna, eto, najbitnija možda. Ako sad pričamo o tome šta nam je to je neki život. Pa da, meni daje neki smisao za sve druge stvari koje radim trenutno pogotovo. Nije neki smislen, neki ćošak i isto to neko mesto slobode. Mislim da je to je mesto gde potpuno možeš da, bar ja nemam drugi razlog nego da to pišem iz razloga slobode. Ako nisam tu potpuno koliko ja sam mogu biti slobodna, onda nema smisla za mene to. Ali tako da to jeste mesto neke sopstvene slobode. Ja pišem drugačije od Vite. Ja to stvarno pripremam i možda pišem nalik prozi. Slažem se sa Vitom, naravno, ni u kom slučaju da ja sad sedim kao što bi se drlja za roman. Da. Ne u tom, ne, to je. Ali, jer to su kratke forme, ali u smislu... Manje vremena treba u tom smislu. Ali u smislu pripreme i stvari ja sedim drugačije i stvarno pripremam to i
drugačije pišem tu poeziju, ali to nam je bitno. Ja mislim da je tu poezija, da ona nekako tinja stalno okolo i da je živa, da je sad uvek ista priča, niko je ne čita, malo ljudi čita, mislim da je to stara priča i da ona uvek ide, čita je koliko je čita, mislim, ljudi to sad ide i nema pojma, mislim da. Koga interesuje. A tebe Jelena pominje u jednoj od pesama Maja Solar i kakav je osjećaj kada te neko imenom i prezimenom pomene u svojoj pesmi? U onoj nešto za selidbu beše. Da. Nosiš kauč iznad glave. Ja sam to rekla da bila. Da. Pa da, zanimljivo je, ja sad pišem nove pesme, skoro sam gotova, pa tu imam čitav jedan deo oko te selidbe, pa sam se toga setila. Oko tog selim se, a pritom se i sad ponovo selim 14. put od 2009. u Novom Sadu. Tako da mi je to sad vrlo absurdno sve zajedno. Pa da, mislim da je to dobro. Mislim, to često imaš u poeziji tih pesnika poznatih domaćih, da oni jedni drugi nešto prozivaju, nešto se spominju. Ja mislim da je Maja malo namerno to, jer ja sad... U toj tradiciji. Da, referirala, ja to sad, nije mi ona to rekla, ja to tako mislim. Da, ma super je to, zanimljivo je to da se vezujemo tako direktno tim linijama života, u stvari naših povezanih. Da, ona naravno zna gde sam se ja to selila u toj pesmi, sam rekla, ja sam nosim na glavačke, kao brzo sad, ja odmah se selim i sad kao da nosim neki kauč na glavi, a ona zna, bila je u tom stanu. Tako. Dobro, onda je možda trenutak da sad čujemo zapravo vas, odnosno ja bih vas zamolila da pročitate po jednu svoju pesmu, kako god vam odgovara. Evo, Vita će dok ja izvučem iz kompa. Jo, samo da nađem koju ću. Užasno. Evo može, zainteresovana sam za mali svet. Zainteresovana sam za mali svet na obodima grada, u izumiranju. Ima kuća na ćošku i masnom farbom piše bife. Zainteresovana sam za mali svet koji sedi u tom bifeu ili na sledećem ćošku, ispred prodavnice. Ne mogu više da podnesem veliki svet oko sebe. Klasične automobile, previše odeće, previše zabave, ljude koji se bave sobom. Zainteresovana sam za mali svet u kom se zna šta je čovek, šta je mućak, a važne stvari se pišu olovkom u svesku i zaokružuju na kalendaru. Zainteresovana sam dakle za mali svet sa malim ljudima, u jutru, u podnevu, u propadanju. Na kraju, pravi život osetim samo tu, u malom svetu. Divno, hvala ti. Samo bih hvala. Da, ja isto aplaudiram. Prije nego što počne Jelena, htjela bih da te pitam kako se osjećaš kada čitaš svoju poeziju naglas i kada čitaš drugima? Jako sam se ranije osjećala neprijatno, ali mislim da je to isto sad kao stvar prakse, pa sad što više čitam, sve se više oslobađam. Ali u principu uvijek mi je to bilo neprijatno. Nešto i dalje ne mogu da pročitam naglas. Ona je ekstra patetika, ona o babi jedna, to ne mogu da pročitam nikad, to mi je teško. A ostalo, uglavnom mogu. Sad sam već navikla. A meni se čini ta o babi da ljudi jako vole, pa se identifikuju. Pa normalno, da, to ti je to. Zanimljivo da ti to ne može. Ne mogu to, pa zato što meni to titra. Ali u principu da, nisam voljela ranije da čitam, a sad mogu da čitam sve više. I važno čak i AFŽ, onaj pretprošli, to kad je bilo napolju, baš mi je to bilo, sad je kako si imala tremu, ali onda što sam više čitala, oslobađala sam se, tako to ide valjda, što više čitaš, oslobađaš se. Koliko god nas to kao smara, to treba da čitamo zapravo, ja mislim da se to čuje, da se govori, da ljudi razumeju, nezgodno, ovakvi razgovori su nezgodni, u suštini kao pogotovo nama sad malo je stvarno, izvinjavamo ti se također, jer knjiga ima neko vreme prošlo, mi smo zaboravile dosta, nismo stigle baš da se podsjetimo, pa možda su nam i odgovori malo skladu sa tim. Ali onda valjda kad pročitamo tu poeziju, to je to u stvari, više nego priča o tome. Mada je volim i pričice oko pesama, mislim da meni su baš te isto važne da ovo kažem. Da, to je uvijek interesantno. Da, i uvijek je poseban doživljaj kada čuješ zapravo pesnikinju kako čita svoju pesmu. Baš kada je Milena Marković bila nedavno isto u Boulevard Booksu, to je bilo potpuno van pameti. Da, ona i dobro čita još. Da. Ja zbrzam. Zbrzamo, da treba vežbamo da ne brzamo.
uskraćujemo sebi vreme, to sam primetila Maja i ja kad smo nešto smo radile duo neki, pa kao da ne zadrpa, da ne bude dugo, to je baš patrijarhalno jadno, mislim, dobro čitaj, treba zaključiti vrata, to i idemo. Ne znam, evo i jedna ovde ima pesma, neka, automobili nisu automobilčići. Ona od 20 živim negde. Postojim sa mladostima drugih ljudi, jer iz godine u godinu mladosti se pakuju. Skladište se promenjeni polovi mladosti za starosti. Iz godine u godinu ne mogu da nestanem, ona pobegla od kuće, ona protivnica bogatih, spakovana sam negde, ona od 20. Ovo je mali grad za vožnju kakva mi treba. Treba mi da vozim vezanih očiju, da se zakucavam u zidove, da prelećem mostove. Ovde je nekoliko uzbrdica i to je to. Uvek sam se vozila biciklama, limuzinama, bilo je vreme ličnog vozača, bilo je vreme pešačenja. Vozim se van grada. Ne vidim kola, ne vidim put, da se smrskam od drvo i danas ona sam koja bi ostala živa. Svetla vrište u moje lice, smenjuju se, osjećam da mi je 20, uvek isto u grudima. Ova pesma je iz Lika, to je iz neke knjige iz 2016. I ona je iz Lika, tako da govori neka žena stara i tako da. Iskreno, nadala sam se da ćeš nju da pročitaš, jer je ona meni među omiljenima. Ne strava, super. Slušate Pravo glasa. Dubravka Đurić rođena je 1961. godine u Dubrovniku. Živi i radi u Beogradu. Pesnikinja, kritičarka, antologičarka, esejistkinja, teoretičarka poezije, koja oralno izvodi svoju poeziju. Od 1988. godine bavi se američkom language poetry, koju prevodi i proučava. Urednica časopisa Profemina od 1994. do 2006. godine predavala u Centru za ženske studije. U Asocijaciji za žensku inicijativu od 1997. vodi Ažinovu školu poezije i teorije. Predaje na Fakultetu za medije i komunikacije Univerziteta Singidunum. Ka politici nade nakon rata, dnevnici iz putovanja, nakon rata, Beograd, Trst, Duino, Beograd. Tvoje su oči nanele mulj, samo je pesma ostala na površini, od sapunice, od žudnje. Domaćih letova više nema, još jedan rat se vodio krišom od nas. Niko me nije obavestio da brda plaču, da je grančica prostora istrunula na vetru. Spojio si suzu i simptom, razlika se pokazala plodnom. Futuristi su zauzimali svoje mesta, šetala i mislila o svojim prošlim životima. Radnica, sifražetkinja, pesnikinja, košara puna jabuka se prevrnula, dok sam čekala u redu za raj. Odbacio si rimu i prigrlio slobodni stih. Reči na slobodi, pattern poezija, konkretizam, vizualna poezija. Oprostio joj je sve i rekao, ništa se ne ponavlja dva puta, a ja sam stajala bez reči, jer film se nije završio, a filmska traka se okreće u prazno. 60. godine, ne govorim italijanski, u mini suknji koračam ulicom, snovi su nestali, jer u ovoj pesmi nema snova. Samo sam se pridržala za tu metaforu dok su se oni svađali oko ponoći. Molim vas, pročitajte uputstvo, pažljivo i vratite na mesto. Najbliži izlaz je slepa ulica. Niko ne očekuje da tamo nema nikog. Samo poneko će znati da rastumačite znake, jer ona je ostavila sve u potpunom neredu. Nerodovna ishrana je štetna. Oštećenja su nastala eksplozijom plina na pustom ostrvu. Svi su ga napustili. Čak i mačka popila mleko, oblizala se i nestala. Muza me danas opseda i ja ne želim da joj se opirem. Uzela sam tvoje naočare da bih posmatrala svet. Gledam šljokice na tvoje haljini. Ona ne bi bila ona da te ne gnjavi. Više od 20 puta ponavlja. Tvoja ruka, tvoje oči, tvoj ponos, tvoje nasilje, tvoje oslobođenje. Moje krilo ptice, moj rat, u potaji ga vodim. Moje krema, moja hrenovka, moja voda. A možda nikad neće saznati da je ta revija na dohvat njene ruke.
Osjećaš se neprijatno u društvu slavnih pesnika. Plavo tapacirana stolica, kravata i mašina u kosi. Pala je sa stropa iznenada u njegovo naručje. Bio je to srećan početak, inače tužne priče. Ne ostavljaj me ovde samu. Ne podnosim njen prazan akademizam. Pa u toj zbirci ima možda 5 dobrih pesama. Ostalo je dosadno. Šta sa tim da radim? Vrati ga u policu. Ne mogu. Zašto? Zato što je pas pojeo moju večeru. Je izlazim, a ti kako hoćeš. Pored mene je prazno mesto. Mesto na koje smeštam tašno. Malo dalje neko spava, a ovde užareno sunce viri. Nećeš me ogreti jer tražim ledene kupke, ruska kupatila, francusku kuhinju. Sve je to propast jer nemam prostora. Razlučujem se, vičem. Pored mene je prazno mesto za tebe i tvoju torbu. Malo dalje oboje spavamo na suncu koje prži. Ti ne želiš da skrivaš šapu, a ja zaronim. Onda i ti činiš isto. Sunce viri, prostor je sasvim nezgodan. Slušali ste podcast Pravo glasa. Projekti su financirala Evropska unija iz Evropskog socijalnog fonda.